Pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi. U današnjoj epizodi idemo, ono što smo pričali u prošlim klipovima, idemo da prodamo nešto žitarica, da kupimo šumu koju treba da radimo da bi isplatili onog drugog Rusa. Imamo jako malo para, pa bi nam valjalo nešto love. Pa ajde vidimo koliko možda dobijemo da kupimo tu šumu, da isplatimo tog Rusa, bit će mnogo lakše. Mada ćemo i dalje naravno raditi s ovima, ali aj sad. Opa. Tog 577 treba prodati. Nudio mi jedan čovjek neke pare za njega, treba da razmislimo i o tome. Hajde, vidjet ću. Kad dođe Rujka, mislim, kad dođe. Obiđemo za... kamenje, druže. Dobar nam je ovaj 577. Odličan je, ne moram ga mijeti, on ima malo sati, brate, je dobar motor, sve, nego onako. Neko ostane što se meni tiče, meni ne smeta stvarno. A vrši posao, nije loš, ne znam. Ima jedan čovjek u selu Rakovicu, video sam. Nju dugo nisam video, to moram da vidim. Da bi prodavao, ne bi. Ovako, bez kabine. Ipak je ona 65, znaš, malo jače. Da, pa da vidimo u kakvom stanju je. E, kad završ, kad prodamo ovaj suncokret, ićemo da vidimo tu šumu. Može, može. Da se to kupi i da... čisto imamo do zime, pa za zimu da, za zimu da budemo spremni. Gdje je Fergo, nosio ono... ja da ti kažem. To nam je nosio. Ide lepo. Jel ovdje desno, ovo je veliki silos. Čekaj, moment, ja mislim da jeste. 99%. Jeste ovdje. Jeste, jeste tu. Dobro, nije loše. Nije, nije, dobro plaćaju sad suncokret. Ima nešto para, evo. 26.000 na računu, dobro. Okej. Bravo. Mm.
53 deluhe. To je to. Će biti dosta za šumu. Bić, kako neće. Koki kuruz, ej. Ma se useremo dok ovo bude umbrala. Da. Ma zmaj četina da radi. Boga mi, morat će berač. Gdje je prikolica? Biće tu posla. Evo sad možemo da vratimo stranice na zmaja, ako može belašina da tera. Rujo, rujo. Što ne smete desno? A već, volim ja s Fergom se vozam po putu. Čekaj, stvarao sam neke palete ovdje iz Lade. Fergica. Dobro, druže, odlično. Boga mi da. Idemo da vidimo ovo. Da. Ajde. Ti znaš put, ja ne znam ni gdje je ta šuma, ajde. Čere. Ideš li za mnom? A da, pratim te. Ja bih rekao da nas kroz gore, trebali bi da izađemo na onaj put tamo. Ja ne znam, nija tačno, ali hajde bam. Davno sam bio tamo. Što ako piči ovaj 70 na sat ide putem. Da mu otpadnu i amortizeri se, ko na golfu. Siguran da je tuda. Pa ja mislim da jeste, treba da izađemo na onaj glavni put tamo. Evo jeste, evo je Perina šuma s desne strane. Sad ćemo ovdje na asfalt. I sad samo gore, pravo ja mislim. Sve asfaltom se ide. Teram upravo, pa. Lakše kad ide putem, vidi, pičim, brate.
Ja mogu i stotku ti da mogu da, ali ne smijem. Lada, luduje. Gdje si ti uopšte, ja te ne vidim. Pa evo mi ispred tebe. Pravo, a? Ma da, samo na glavnom, na asfaltom putu. Evo ga, stigli smo. Znam da je tu negdje. Evo je. Ovo desno? Ovo da. Ujebote. Pa to krupni komadi, vrate, vidi ovo. Ima dosta. Ima, vidiš, nije loše, a? Može, vrate. Koliko traži ono za ovo uopšte? 6000. 6000 evra? Da. Pa to nije mnogo, brate, za ovo. Pa nije. Nema mnogo drveća, ali nema veze, možemo i nova da ubacimo, brate. Pa možemo, da. Ajde, jebate. Nije loša ovo uopšte, ja da ti kažem. Nije, ja ti kažem, dobro je. Eto, idemo onda ja da završavam to sa njim. I to je to. Gde će ti sad? Pa ja ću ostati još malo da vidim ovo, ali nema šta. E, dobiđem je u nju sad, usput. Okej, kupi ovo, plati čoveku. Ajde, odada završi. Prvo je da mu ubiješ cijenu. Probat ću, uspijem 5000. I da rešavamo to. Otišao sam ja da završim to, pa... Eto, narode. I to smo rešili, sad će onda da kupi to... tu tablu od njega. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pratite nas, subscribe je obavezan. To je to. Pozdrav svima.